od mine. Dobrodošli u još jedan video. Danas za vas imam nešto malo drugačije. Mislim malo drugačije. Ovo je nešto što ovaj video posvećuje mojim ratnicima svetlosti. Sa mog prvog kanala, kome možda budu malo čudne teme o kojima ću ja pričati danas, može slobodno da odšeta do kanala Ratnice svetlosti i da prati moj rad koji sam tamo radila nekoliko godina. Tačnije od 2011. Oh my god, ne mogu da je toliko prošla. Ovako, dobila sam dosta pitanja, sad kad sam radila ovaj zadnji question and answer sa Fliki, dobila sam između ostalog i neka pitanja koja su se ticala zakona privlačenja, gde sam ja trenutno sa zakonom privlačenja, šta se dešava i tako to. I mogla bi ovo da utrnem, neko ne dobije siže. Nadam se da je sad okej. Ovo je veselo. Znači, bilo je, par pitanja sam dobila, kaže ovako, recimo, da li meditiraš svaki dan, pišeš u beležnici zahvalnosti, koja je najveća manifestacija u tvom životu? Pazi, ovo je jako intimno, čoveče, gdje bi me to pitala? Šans. Dobro, bla bla bla. Aleksandra kaže, Vino, da li dalje radiš afirmacije, zakon privlačenja i tako dalje, po svim tvojim videima sa kanala Ratnice svetlosti, po priči i svemu vidim koliko si napredovala u životu i mnogo mi je drago zbog toga. Hvala ti puno, i meni je jako drago zbog toga, ali da, drago mi je što to ljudi vide, što to ljudi primete i nadam se da je to mnogima inspiracija da stvarno zakon privlačenja funkcioniše. Mislim, ja i ceo moj život smo apsolutni živi primer da zakon privlačenja možete iskoristiti u svoju korist. Sve zavisi od vas, da li se ono želite to ili ne, ili ste previše zaokupirani mišlju da ono ste vi ono suviše pametni za zakon privlačenja ili suviše bitni ili suviše iznad toga i šta znam. Mene uopšte to nije bilo sramota da prihvatim i da poverujem u to, jer gore od onoga kako mi je bilo nije mi moglo biti. Nisam imala šta da izgubim i ja sam jednostavno osoba koja za sebe želi najbolje, za sebe ono obema rukama ovako grabim za sebe najbolje kako mogu u životu. Naravno, u apsolutnom skladu, jel, sa nekom ljubavlju i harmonijom i u pozitivnom smislu to mislim. Tako da mi to nije bio problem da poverujem u to i da to prihvatim onako otvorenog srca i stvarno, eto, kroz moj život i kroz moj primer, mnogi od vas koji ste me pratili na Ratnicama svetlosti kanalu, možete da vidite sada koliko mi je lijepo, koliko uživam u mnogim stvarima i psihički, i materijalno, i duhovno, i poslovnom smislu i kako god okreneš. Tako da to je to. Budi neko kako želiš biti, a na nama je samo da te dalje podržamo i volimo. Hvala ti puno, Aleksandra, i svima ostalima, znači što ste mi slali i mailove i pitanja na razne strane. E pa ovako, znači odakle da krenem. Ajde prvo ovo pitanje što... Kaže, da li dalje radiš afirmacije, zakon prečeš? I ovo prvo pitanje, da li meditiraš svaki dan, pišeš li beležnice zahvalnosti? Pazi ovako. Ima jedna stvar tu. Znači, ja sam to govorila još ranije, znači na Ratnicama svetlosti. Ja sam odavno prestala da pišem te afirmacije i da ih govorim na glas i da ih govorim pred ogledalom. Iz jednog jedinog razloga, zato što posle nekog vremena tvoje srce se otvori, ti privučeš tu pozitivu u tvoj život i ti više ne možeš nikada da se vratiš na onu negativu. Ti jednostavno počinješ da živiš svoj život u tom pozitivnom mindsetu. I mene to strašno živcira kada ljudi misle da su afirmacije neka bajalica ili neka magija ili nešto što kao sad ću malo da ono džaram, razumeš, nekim magičnim kuglama i puf, sad će mi se stvoriti nešto i onda opet mogu da se vratim, da ono govaram ljude, da budem ono
negativna, da budem ovo, da budem ono, da se vratim svojim starim lošim navikama što se tiče bilo čega, od ishrane do odnosa sa ljudima, preko nege prema sebi, sve, znači bukvalno ceo život. Te afirmacije, to što nije nikakva balica, ne znam nije šta, to je jednostavno, ja ne volim kada ljudi imaju takav ono naivni pristup tome. To treba shvatiti mnogo, mnogo ozbiljno. I kao što sam rekla, znači, posle nekog vremena ti se promeniš, ako to stvarno radiš iskreno i od srca, tebi, ti se jednostavno promeniš i ti počneš da živiš svoj život po tim pozitivnim načelima. Nije ti potrebno da uložiš toliko fizičkog truda da bi održala pozitivnu vibraciju. Znači, ne moraš svaki dan da sedneš i da zapisuješ ko konjena. Znači, ne moraš. Jer posle hiljade i hiljade zapisanih afirmacija tebi to više ne treba. Razumeš, tebi je to u glavi i ti jednostavno si ono... Bilo šta negativno ili suprotno od toga, tebi je, postaje čudno, tebi je strano. Totalna flip, znači za ove 180 stepeni se preokreneš i to je jedno, to je predivna promjena, to je nešto fantastično i to je ono što dožive ljudi koji zaista te afirmacije shvate ozbiljno, zaista im se posvete i zaista učine da zaista promene svoj život, znači uzmu lepo i promene ga sa afirmacijama. I to je to. Tako da ja u suštini to odavno, znači još dok sam snimala za Radnike svetlosti, ja sam to prestala da radim jer prosto moj život se rapidno promenio na bolje i prosto sam nekako postala 100% svesna onoga kako se osjećam u svakom Božijem trenutku. I onoga šta mi se dešava i čak i ako u momentu nisam možda prisutna, u sljedećem sam već onako, ej jebote šta se dešava. Odmah se pitam, odmah osjetim to, nema ono paralize i šta znam, mozga i osjećanja. Zato što kažem, znači kada provedeš dovoljno vremena u tome, baveći se tome full on 105%, 10%, to nema nazad. Znači više nikad nećeš biti onaj isti, stari, poraženi čovek koji onako ne zna ošte kako se zove, gdje je moj dupe, gdje je moj glava. That being said, znači ne radim više to, ne pišem, znači jednostavno nemam potrebu, zato što sada svoj život živim tako. Ali, postoje neke vežbe koje i dalje naravno radim, koje sam vam i tada govorila na mom kanalu Radnice svetlosti da i dalje radim, a to su vizualizacije. I to je nešto što je jako lična stvar, znači ja sam tip za vizualizacije zato što sam ja takva osoba. Možda ste to vi, a možda vi to niste. Možda vi više volite neke druge Abrahamove vežbe ili volite baš da pišete i to je nešto što... Ne znam, neki ljudi prosto vole da imaju 1000 rokovnika i da onako melankolički zapisuju njih i to ih smiruje, taj... kako da kažem, taj ritual pisanja, afirmacija ih smiruje i prija im i to je nešto što ih održava pozitivnim. Eto, posle određenog... Znači, ja kada sam krenula sa tim, ja sam radila sve moguće vežbe. I kako sam to radila tako 100% i bilo u tome, promijenilo se sve na pozitivno i ja sam onda polako vremenom osjetila šta je ono što meni najviše prije i što me najbrže katapultira u pozitivu. Jer u tome je poenta tih vežbi. Jer te vežbe i jesu upravo to način koji će ti pomoći da podigneš svoju vibraciju, jer je to ključ. To je ono što ti dovodi pozitivu u tvoj život, što ti ispunjava želje, što te dovodi na mesto na kojem želiš da budeš i da imaš stvari koje želiš, a nemaš trenutno. Znači, to nisu bajlice, to su vežbe, metode, sredstva do kojih, to jest preko kojih, uz pomoć kojih ti penješ svoju vibraciju na jedan viši nivo i kada se popneš na taj viši nivo, onda si u istoj talasnoj dužini sa tim divnim stvarima koje želiš i onda one mogu da uđu u tvoj život. Znači, afirmacije ne mogu da se rade po receptu i po ono naručbi i da ti ja sad ovako spilujem ono 10 najboljih afirmacija koje možeš da govoriš, ono,
te će 100% raditi za tebe. Znači, to ne funkcioniše tako. To sam vam govorila i ranije. Znači, te vežbe nisu bajalice. To nisu baba Vangine vežbe. Ono, popi tri trave i ne znam, izmučka i pet nekih, ne znam ja čega, i ubaj na pun mesec i bit će ti sve u redu. Ne. Tako da sam ja vremenom osjetila šta je ono što mi najviše prija i šta je ono što mi najviše, što me najbrže, znači, katapultira, to sam tako kažem, znači, to je point u stvari, da se ti što pre popneš u tu vibraciju koja je pozitiva, koja je prihvatanje, koja je jedno otvoreno srce, koja je stav ja zaslužujem i prihvatam svo dobro ovog univerzuma. Hvala ti, živote. To je ta... Pazi, ja to kad kažem, ja osjetim ovako kako mi se, znači, od stopala preko kolena, preko cijelog tijela moje, preko, znači, tačno osjetim tu vibraciju, tu energiju, tu moć, radost i života. To je magično, to je predivno. Ne znam, divoća jedna. Sad sam skroz možda se joj kažem. Uglavnom, znači, vremenom sam osjetila šta je ono šta je meni nekako najviše leži, ajde tako kažem, i to su bile te vizualizacije. I onda sam to nastavila da radim baš onako intenzivno, nekad ono tipa i po sat vremena dnevno, i to i dan danas radim. I to je nešto što obožavam, što mene znači, ono, pukne 300.000 miliona kilometara u vortex. I nešto što mi stvarno prije, što mi održava tu neku pozitivnu. I ja tačno sada i osjetim to. Znači, osjetim kada nisam sva svoja, osjetim kada mi to treba, kada mi je potrebno. Jednostavno se pustim tome i u tom trenutku, i to je to. Znači, onda radim. Znači, nemam čak ni neki sad striktni raspored kao ono, svaki dan, ne, nego prosto jednostavno kako mi dođe u talasima. Možda nekad ne uradim par dana, ali onda ne znam, posle toga uradim baš dosta ili što. Zavisi, znači sve zavisi od mene i kako se osjećam u toku nedelja, da tako kažem. Ko nema pojma, ko me sad gleda i razmišlja šta ova lupeta, o čemu ona priča, kako je vizualizacija, znači vizualizacije su nešto što radiš, samo ukratko ću da objasnim, znači ja to radim tako što stavim slušalice moje uši, odvrnem moju najomiljeniju muzikicu i tripujem nešto, maštam, znači nema me. Na petoj sam dimenziji i to je proces koji me jako opušta, koji me inspiriše, koji me motiviše, koji mi daje hiljadu ideja u vezi poslova kojima se bavim trenutno, nekim projektima, bilo čim. Znači, to je nešto što me hrani i što me onako baš Medana, šta je bilo mi? Zagrsnula se, pa... Šta radiš? Odmah. To je nešto što mi prije i što je nešto što je ostalo kao moja, ono... Na koki šta pa je djela? Pa šta sam učisala dlaku, ne? Ajde, nemoj sam i slušiš kameru. I odgovorit ću na još jedno pitanje koje je bilo, a to je da li dalje volim ove učitelje koje sam voljela i ranije, koje sam spominjala, znači na radnicima svetlosti, odgovorite isti. Da, i dalje smatram da je Abraham najbolji učitelj na svetu, barem za mene, za ono što meni treba, što meni, odgovori koji su meni potrebni, to je Abraham, naravno, na prvom mestu. Naravno, to je Louise Hay, to je Steve Chandler, to je Greg Braden i većina autora iz Hay House-a su onako ljudi koji meni prijaju. Naravno, uvek, kako da kažem, oni toliko imaju autor u toj kući njihovoj da možeš da biraš, stvarno ima za svakoga po nešto. I mnogi ljudi se bave nekim interesantnim stvarima koje su onako prilično i različite. I to je onako baš interesantno, tako da stvarno možete naći tamo svakoga, za svakog ima po nešto. Ja sam i dalje na istim učiteljima i stvarno njih volim, njihove reči mi najviše prijaju, verujem u to i to je što mi ispunjava, što mi je onako baš promijenilo moj život forever and ever. Tako da to je to. E sad, da ne bi ja dužila ovaj video i sada ja tu blebećem hiljadu nekih stvari, pošto je ovo jako široka tema, ja želim da vi, moje ratnice svetlosti i moje gumine, da vi meni slobodno, znači, dole ispod ovog videa
postavite pitanja u vezi bilo čega što se tiče, znači, mog prethodnog kanala reakcije svetlosti, zakona privlačenja, manifestacija, afirmacija, svega što vas zanima, slobodno me pitajte i nije bitno, ako sam to ranije odgovarala, odgovorit ću ponovo, pošto je ovaj kanal sada mnogo širi i veći, eto, mnogo više ljudi će čuti neke stvari možda interesantne, ako ih to zanima. Tako da, dragi moji, radujem se vašim pitanjima, slobodno otvorite se i, i napravit ćemo jedan serijal odgovora na vaše pitanja. Ljubim vas puno i naravno, ja u svom srcu, to moram da kažem, ja u svom srcu na posebnom mjestu čuvam moje ratnike svjetlosti i, i to je jedan period mog života koji je nezaboravan na milion različitih načina, tako da bilo je, da, to sam isto dobila pitanje, da li planiram da snimam ponovo tamo i da li planiram bilo šta. Reći ću samo jednu stvar, a to je da ratnici svjetlosti nije završena priča. Ja možda trenutno sada u životu se bavim nekim drugim stvarima i aktivna sam na nekim drugim poljima i na nekim drugim projektima koje sam željela ranije, dok sam radila na sebi uz pomoć afirmacija i Abrahamovih vežbi, šta ja znam. Ali to ne znači da se neću vratiti ratnicima svjetlosti, to ne znači da neću još nešto raditi, nešto možda još veće i zanimljivije i jedan sljedeći nivo. O tom potom, znači, neću ništa da vam pričam sad unaprijed, prosto trenutno nisam na tom mjestu u svom životu. Bavim se nekim drugim stvarima, ali kažem, i dalje čuvam to sve u jednom posebnom mjestu u svom srcu. I sigurno sam da ta priča nije završena. Tako da, ljubim vas puno, vidimo se u sljedećem videu, like, share, subscribe, slobodno, kažem, postavite pitanja ispod i ja ću stvarno se potruditi da odgovorim svakome. I kažem, znači, još jednom, ako smo već pričali o tome na radicima svjetlosti, nije bitno, slobodno me pitajte ponovo. Ja ću sa radošću se potruditi da to odgovorim, jer stvarno sada onako imam baš dosta iskustva, prošlo je. Koliko se ja bavim time? Čekaj. Od 2008. godine. Eto, od 2008. pa ti sad računaj. To je prošlo baš dosta vremena i stvarno mogu da podelim dosta stvari sa vama u vezi toga, naravno, ko me zanima. I to je to. Ljubim vas puno i vidimo se u sljedećem videu.